Stojko je jako krhak, osetljiv, emotivan i meni je prosto zadovoljstvo da ga igram s obzirom da ja imam 2 metra i skoro 110 kilograma. Izuzetno je zabavno igrati baletskog igrača koji ne shvata zašto ga neće, kad prosto ima sve predispozicije da je sjajan baletski igrač. Pa ne, zabavno je kad dobijete karakter koji je kontra vašem fizičkom izgledu i onda prosto imate gomilu komičkih sredstava koje možete da koristite i koje publika prepoznaje i prosto je zabavno, zabavan je zadatak. Pa naravno da će mi skočiti pritisak kad mi ga stalno dišeš. Jeste, jeste, da. Jao Bože, dobit ću tumor na mozgu od ove slušalice koliko zrači ovo. Alo, pa naravno da zrači. Koliko ti znaš, pa ti si žena seljanka, neškolovana. Jeste. Jao. Pa ja sam potpuno zaboravio. Pa ti sve najbolje znaš. Jeste, jeste. Dobro, ajde, nemoj, ja ću. Dobro, ajde. Ajde, pozdravi sve tamo. Publika ovu predstavu svuda prihvata jako pozitivno, zato što su to prosto, to je prosto tema, to mešanje roditelja u bračni život, bračnih partnera, univerzalna tema i svima nam je to poznato, tako da ljudi zaista pozitivno reaguju, jer ljudi najpozitivnije reaguju onda kad prepoznaju svoje lično iskustvo i onda prosto najlepše je smejati se jeli, svojim mukama, a predstava jeste opuštajuća, baš onako da se posle napornog dana opustite, nema prosto neke sad teme koje vas zamaraju, koje vas vraćaju jel te, na ono što nas opterećuje toko dana, nego prosto se smejemo i sebi i drugima i onda ljudi zato i lepo provedu veče uz predstavu. Zdravo. Kako si putovala? Dobro. I pored toga što me zaustavio, jebim u mamu pandursku, bre. Došao mi da istovarim pun kamion toalet papira pravo u Drin. Šta ima za ručak? Evo spremio. E, a natero me da duvam. I duvala sam, a znaš da ne pijem dok vozim? Obećala sam ti. Koliko sam do sad puta prekršila obećanje? 8. Opravdano i najemotivnijim situacijama. Da ne ispadne da je poruka, pustite roditelje da vam se mešaju u brak. Ali dobro, ovo je ipak, jeli, komedija, pozorišna predstava i prosto zahteva jedan happy end. Ali možda i šalje poruku da bi ponekad trebalo malo zaboraviti na tu tvrdoglavost i rešenost i možda ipak poslušati starije koji imaju iskustva. Nas sve to nervira dok smo mladi, ali ja evo, kako sam postao roditelj, sve mi se vraćaju te neke rečenice koje su me nekada jako nervirale, a sada vidim zašto su govorili. Ipak je iskustvo jako bitna stvar u životu. Znači, gotovo. Gotovo, eto, poziv je tu. Pa ništa. Ti ostani u stanu, a ja ću da idem. Tebi je onako teže da se snađeš. A ti, gde ćeš ti? Ja ću pizdu lepo materiju. I poznajem ovdašnju publiku i uvek divno prihvate glumce, što je jako lepo, jer prosto ima različitih mesta, negde se bolje prihvate glumce, negde loši, ali ovde zaista svaki put, makar moje iskustvo je tako, da publika zaista voli glumce i voli pozorište, što je danas jako lepa stvar, s obzirom da živimo u vremenu kada su, pa mislim, možemo reći, ti neki reality show i neki reality show ili neki prosto druge emisije nekog drugog tipa mnogo popularne u odnosu na pozorište. Kažu da knjiga i pozorište izumire, ja se ne bi složila sa tim, tako da volim kada je predstava dobro posjećena, kao što je večeras slučaj. Spavat ću u kamionu. U kamionu? Pa kako ćeš u kamionu? Pa lako ću, šta se ti brineš? Kamion je moja druga kuća. To svakako. Moram nešto da popim. Ja sam uzmi otvarač ovaj put, nemoj zubima, ljubim te. Znaš koliko ima bakterija i polomit ćeš sve zube. Iako je komedija u pitanju, opet je ona jedan i tužan lik, jer odrasla je uz majku koja nije posvetila tu majčinsku ljubav koja je bila najbitnija za odrastanje jednog deteta, odrasla bez oca i ogrubila zbog toga. I predstavlja se da je jedna gruba žena, u stvari jedan veliki emotivac, jako je krhka i nežna ako bolje pogledate, tako da s te strane, eto, mislim da takvi ljudi u životu teže prolaze jer se
okolina ih doživljava kao grube, a u stvari su jako krhki i nežni, što na kraju i kaže njena majka kad razgovara sa svojom prijom. I ti mi ko je, to mene da ubiju prvo. Budi muško jednom u životu. Budi ti muško jednom u životu. Ajde, čuvam ti leđa. Koja ti leđa? Hoće da radi papučom. Hoće da radi papučom. Ajde, otvori vrata sa papučom. Si lečio. Nemo ništa da se čutiš. Bože. Živimo, dobro, ovde malo iskarikirano jer ipak komedija u pitanju, ali zaista živimo u doba kada su se po meni, po mom mišljenju, malo ulogi zamenile, gde su žene više muškarci, a muškarci postali više žene. Ne samo u poslovima, nego i u doterivanju, šminkanju, mackanju, doterivanju i tako dalje. Prosto ti neki metroseksualci su danas mnogo zastupljeni. I to je naravno sve stvar ukusa, da li neko to voli ili ne. Ja nemam ništa protiv toga, ali to je činjenica. Tako da s te strane, i pogledajte vi zanimanja, žene su se izborile za tu samostalnost. Mada, nažalost, zadržale su sve stare poslove koje su obavljali, deca, porodica, kuća, nahrani muža, nahrani decu, obezbedi ih sve u domu, a plus su dodale sve druge obaveze koje muškarac ima, a to je da budeš na poslu ravnopravan, da sve stigneš ujedno i u kući i na poslu. Tako da nije nam lako, ali dobro, Bože moj, tako nam je, kako nam je, ali činjenica jeste da su se uloge dosta zamenile, pa pogledajte, danas više prilaze devojke mladićima nego mladići devojkama. Nekako su žene te koje su postale, za moj ukus, ja to ne volim, ali dobro, preagresivne, pregrube, navalentne, nekako nema više te ženstvenosti i tog koketiranja i te čednosti koje su žene imale, ne samo u komunikaciji, u stavu, pogledajte vi fotografije kakve se plasiraju, danas su sve žene nekako grube, namrštene, napućene, agresivne, sve pokazuju. Ima jedna divna rečenica koja mi je rekla jedna prijateljica kućna koja ima 70 godina, kaže: što su se devojke više otkopčavale, ja sam se sve više zakopčavala. I to jeste istina. Majko! Mama, otkud ti ovako rano? Aj, vodstvo, daj mi tu zepcu. Jao, Bože, imamo mi krejanje ovde, šta si sam? Aj, vuci ovu drugu. Pa to je nekako na tragu Nušića predstava koja govori o raznim mentalitetima, sukobu mentaliteta, sukobu generacija, sukobu čak i polova. Tu ne postoje crni ni beli likovi, svi su dobri, svi su podjednako, se predstavljaju drugačijim nego što jesu, a u biti su svi plemeniti i dobri ljudi, a negde onako govori o nekom našem sadašnjem trenutku u kome žive mladi, kojima nije lako, vole jedan posao, moraju da rade drugi, i sve je u redu dok se mame ne umešaju, ali kad se umešaju mame, onda se svi prepoznaju. I upravo to njihovo umešavanje dovodi do još većeg zbližavanja među mladima. Ode kurija oko polaka. A šta je? Uspavao se, pile majkino, već je pola četiri. Bože, mama, pa kad si prekrenula s robanije? A uranio komšija Rado da vozi ženu na VMA. Divno. A ja sa njim u Nivu. Romaniku koja je došla sa planine, da, i sreće se sa svojom prijom koja je ravničarka, jedan potpuno drugi mentalitet, ali su došle zajedničkim ciljem da sačuvaju brak svoje deci. I naravno sve je to duhovito, sve je to negde, opet kažem, vrlo prepoznatljivo. I bilo gde da smo igrali, večeras je bila 87. predstava, uvek su se ljudi prepoznavali. Evo, donijela sam ti pitu, čača ti razvuko, ono što ti voliš. Izvinite, za ono malo pre mi mislili provalnici u pola četiri ujutru. Jel.
Malo je ljudi koji pišu na tragu Nušića, koji je naš najveći komediograf, i negde to koliko traje i živi pokazuje u stvari da je veliki. E tako i ova predstava, to je pisala jedna mlada spisateljica, Milica Konstantinović, koja je inače doktorirala na dramaturgiji na Fakultetu dramskih umetnosti, jedna baš onako kvalitetna osoba koja podjednako piše i komedije i drame, i osoba o kojoj će se tek čuti. Ona je relativno mlada za posao kojim se bavi, ima 31 godinu, a već je dobila jedno prestižno priznanje za jedan drugi tekst u Beču na nekom anonimnom konkursu, tako da imamo dobre naslednike Nušića. Jelče, reci meni. Kažete vi meni kako je kod vas u Žljebovima? U Žljebovima, jeli? Jeste. E, a jel ti hvala ti što me puštaš da spavam ovdje u vašem krevetu, a ne tu pored televizora, znaš da ne volim što to zrači, znaš. I uvek kada je puna sala, ja sam oduševljena i meni se svidi, jer znači da je grad koji ima tradiciju, kulturu, dobar amaterizam. Ja to sticajem okolnosti znam i raduje me uvek kada ljudi imaju potrebu za kulturnom nekom nadgradnjom. Ono kad smo pričali o tome ko će šta da igra i tako dalje, ja sam na Kaljelji isključivo hoću da igram ako budem Kalinina mama. I onda sam ja, naravno, pošto je Kalina Kovačević ćerka Ljiljane Blagović, ja sam rekla nazve više ličimo. Ja sam bila nekad plava, ja menjam farbu kose svaki dan, tako eksperimentišem, i onda tako smo se šalili. Ali u principu nije, kad radite bilo koju ulogu, ništa nije teško ako imate dobru ekipu oko sebe. Obično se u pozorištu kaže da podela, kad je dobra podela, obećava i dobar uspeh. Meni nije bilo teško, ja nisam, ja sam mama, ali ovako privatno, i baba sam privatno, ali nisam od onih modernih mama, oblačim se uvek u crno i tako dalje, ali zato moja mama, ona ne izađe, ne našminkana, ni đubre da baci. Pa znate šta, ovaj tekst je pisala Milica Konstantinović, koja je najmlađi doktor nauka kod nas i baš je doktorirala na Kamiju, ali znate kako, komedija i mora da jeste lakše žanr u smislu igranja, ali je komediju mnogo teže igrati nego ozbiljnu dramu ili melodramu i tako dalje. Komediju nasmejati publiku je jako teško danas. Znate, publika je, kao i ovde i u ostalim gradovima i u Beogradu,
pre svega preinteligentna i vi ne možete baš publici da prodate, ako govorim da je to naš proizvod, prodate nešto što je tralala. Ipak mora da postoji tačan, određen i konkretan zadatak koji ispunjava to i to, sada ne objašnjavam, ali za ovu predstavu se ljudi različito smeju, zavisi da li ste tašta ili ste svekrva. I onda se obično u publici prepoznaju tako neki odnosi i, i sa dobrom igrom onda ide i taj deo smeha i komedije.